pobedničke koalicije Ujedinjeni za pobedu Beograda, Tanja Manojlović, Ana Stevanović i Tihomir Stanić. Dobar dan svima. Danas je poseban dan za Beograd i Beograđane, tako reći praznik kulture. Danas se otvara fest, a evo mi smo ovde ispred ovog zdanja koje je nekada bilo simbol Voždovca. Ja ga pamtim još iz svog detinjstva, sa zadovoljstvom sam dolazila tu i gledala brojne filmske predstave, a sada je ruglo Beograda i ovo je slika ove vlasti. Kada je kultura u pitanju, naši prioriteti bit će ti da značajno povećamo budžet za kulturu, da kulturu učinimo dostupnu svima i u svim delovima grada, da razbijemo uverenja da je kultura namenjena samo eliti. Mi ćemo omogućiti da svi objekti poput ovog i drugih nekih alternativnih budu dostupni mladim, talentovanim ljudima, a veliku brigu povešćemo i o mladim talentima, naročito onim iz osetljivih društvenih grupa, iz onih koji potiču iz siromašnih sredina, da im omogućimo da sve svoje talente ispolje. I od danas mi kažemo moguće je pobeda, zove nas Beograd, 3. aprila, glasajte za broj 5. Tako da mnogi od vas se i sećaju kako je ovo nekad izgledalo pre nego što je pre mnogo decenija zatvoren. Ovde su neki prvi put pogledali film, neki su prvi put izašli, neki su se možda prvi put poljubili i sigurno da Voždovčani imaju divne uspomene u vezi sa bioskopom iza nas. Tako da 3. aprila mi ćemo se truditi, jedan od naših prioriteta će biti da ovo ponovo bude vlasništvo svih onih koji žive na ovoj opštini. Ali ne samo njih, već i onih koji zaista žele da uživaju u ovom zdanju. I samo probajte da zamislite kako će ono izgledati. Kada tu se budu skupljali naši najmlađi, kada se tu budu skupljali učenici, osnovci, gimnazijalci, neki od njih će tu prvi put napraviti svoje glumačke korake, neki će prvi put tu zapevati, neki će prvi put povući neku liniju crtati. I nikad ne možete znati koliko će umetnika izaći iz ovog zdanja. Tako da, hvala vam na pažnji, ne bih dalje dužila. Hvala vam što ste tu, pričajte sa svojim bližnjima, nagovorite ih da izađu, kažite im koliko je to važno i kažite im da posle 3. aprila sigurno ovo neće tako izgledati. A sada bih dala reč svom dragom prijatelju i umetniku Tiki Staniću. Hvala! Osvrnimo se oko sebe. Šta vidimo? Šta drugi vide? Da li je prizor privlačan? Da li je lako Beograd voleti i poštovati? Beograd je postao grad u kome ni jedan čovek, ni jedan stari ni novi društveni sloj nisu na svome mestu. Studenti služe kao kelneri, penzionisani činovnici prodaju džinđuve. Ljudi koji ni svoje ime ne umeju valjano potpisati, dižu mnogospratne palate. Gomilaju se kapitali za koje niko ne zna odgovor na pitanje otkuda. Kako? A u isto vreme, mnogi profesor, naučnik, zanatlija, pita se posle 5. u mesecu šta će sutra ručati. Čitavo društvo izdeljeno je u grupe koje se međusobno podržavaju kumovskim, partijskim, rodbinskim i ko zna kakvim vezama. I sve drugo što nije u tom orijentalnom klupčetu, ti meni, ja tebi, bezobzirno se gura na stranu. Beograd danas liči na neki privremeni zbeg u koji se sjurila kaza i prikaza. Miloševa ošindijska Srbija potiskuje Mihajlovu, Svetozarevu, Skerlićevu težnju ka evropskom načinu mišljenja i ponašanja. Hvala vam. Hvala.
Ovo je bio monolog iz predstave Očevi i oci Slobodana Selenića. Ja sam igrao u toj predstavi 90-ih godina. U to vreme sam često govorio ovaj monolog na onim protestima protiv one Miloševićeve vlasti. I nadao sam se da on neće u jednom trenutku u ovom 21. veku da više neće biti aktuelan. Ali doživeli smo da je evo toliko aktuelan da verovatno mnogi od vas nisu prepoznali da je to tekst neke predstave, nego je jedna priča koja se odnosi na nas sada, na naše živote trenutno i na živote naše deca. Jedan od predloga, jedna od ideja zbog kojih sam ja prihvatio da budem između ostalog, a podržao bih i da nisam u timu, naravno da bih podržao ovu listu na kojoj je na čelu gospodin Vladeta Janković, ali jedna od mojih ideja zbog čega sam u timu, ovom pobedničkom timu, je da i taj konkurs za nezavisne umetničke stvaraoce i trupe bude permanentno otvoren. Da bukvalno ta mladost, energija, snaga koja nema gde da se iskaže, bude podržana i oni će svojim delima, oni će svojim novim pristupom umetnosti, svojim izrazom koji nose, a nemaju gde da ga iskažu, oni će onda pokrenuti i ljude u institucijama, oni će onda stvoriti jednu kulturnu klimu po kojoj će ovaj grad biti prepoznatljiv, zbog koje će u ovaj grad hrliti i drugi umetnici, ne bi li se upoznali, sreli i zajedno stvarali sa našim umetnicima. I zato ćemo biti odlični, i zato ćemo zaokružiti 5, i zato ćemo pobediti na ovim izborima. Živjeli! Sigurno postoji, sad sam čuo čoveka koji to znači, 1.000.000 m2 napuštenog prostora u Beogradu, koji vapi za umetnici, će to utilisati, pretvoriti centar značajnih kulturnih i umetničkih dešavanja.